meni je izuzetna čast i zadovoljstvo da korisnice i Centru socijalni rad, odnosno hraniteljske porodice koje imaju decu na smeštaju u svojim porodicima, će imati priliku da prisustvuje ovo jednoj lepo pripremljenoj očiglednoj priredbi, kao i u organizaciji gimnazije, kao i dodeli paketića u organizaciji Rotary. Mislim da je ovo dobar trenutak darivanja, da se ovde na delu pokazala jedna velika humanost. I ovom prilikom, kažem, želim da se zahvalim i Rotary klubu, koji je jedna, jedan veoma dobar, na dobar način organizovao celu ovu priču. I mislim da će oni i nadalje imati ovako dobre akcije, takođe i gimnazije koje će usrećiti našu decu, kažem, koja su na praktičkoj porodici. I ovom prilikom želim i da čestitam i svim našim korisnicima srećne praznike, da im poželim puno sreće i zadovoljstva u narednoj godini, puno zdravlja naravno i da ih što manje briga i problema prati.